Ja sam taj panta koji preko leti živim u kolibi na 16 metara visoko. A preko zimi živim u pećinu. Živim sa životinjama. Gore sam uhvatio divlju svinju sa kojom, recimo ga, delim i dobro i zlo. Čuvam koze, imam kokoške, imam sve, imam čavke, gavrani. Odavde, sad samo da kažem na Zoru, ona je, pošto je ženka, samo kažem: Zoro, evo, gavran je tu i ja hoću da zapalim cigaru. Ako ne pušim, hoću da zapalim cigaru. Ona: ne, ne možeš da pali cigaru, i uzima mi iz usta cigaru. Kako ste odlučili da živite u prirodi? Pa gledaj, ja sam odlučio da živim miran život. Jer ovo je kako da vam kažem, ovaj život samo može da preživi onaj koji u životu nije imao sreću. Znači, ja nikada u životu nikakvu sreću nisam imao. Paru ne volim. Pare je pokvarena. Pravi svađu među decu, među žene, među svi. Zato sam se odlučio da na taj prirodan način živim. Uhvatim ribu gore. Ima pečurka, ima kruša, ima, s prirodom može da se živi. Znači, u grad dođem kad ne stane hleb, daju mi Crveni krst, neću da kažem, daju mi, pomažu me i oni. Most jedan, to sam darovao selu. Od svu sirotinju napravio sam taj most i na njega je nazvano ime Panta. Pantin most, Pantina koliba, Pantina pećina. A recite mi, ali imate porodicu, suprugu? Imam. Ja imao sam 6 kućne prijateljice, međutim, ta šesta jedna, ne da joj se nije sviđalo, otišla je na tender za godinu dana i posle lesi se vraća. Znači, a pet su ostale s koje se rađuju. Znači, nisam se venčao ni sa jednom, to su mi, imam šestoro dece, ali ne, mislim, kad zatreba nešto, dođu. I mogu da kažem da svakoj ženi najlepši je život živeti kao kućni prijatelj. Mene od divlje životinje nije strah. Mene je strah od ovi što dolaze. Ja sam kolibu napravio. Oni su dolazili da je iseću sa motornu testeru. Pa su dolazili da me sele od tamo. Ja im otpevam jednu pesmu, ako mi dozvolite da ima vremena. Pa su dolazili da mi kolibu usele. Jedan put su me zapalili. Oj, ovčare, oj, ovčare, beli jagančare, beli jagančare, teraj ovce, gde je šuma gusta, gde je šuma gusta. Ovu slobodu što ja imam, to za pare ne može da se kupi.